Eroj Derić. Kaže Snežo, duša moja draga. Otvoreni ste, društveni, pomalo neorganizovani. Lako vas je nagovoriti da radite luckaste stvari. Luckaste. Spontani, ostavljate utisak pomalo razuzdanog, jer ponekad delujete bez razmišljanja. Pokrećete ljude na zabavu, tražite zadovoljstvo, tražite pažnju, hiperaktivni, nekonvencionalni, energični i impulsivni. Sve okej. Okay. Okay. Dobre. Živa istina. Hvala, Ero. Hvala, Živa Ero. Istina, verujte. Ama, kao da mi živite u kući. Pa to je naša pa, snežna. To bi, malo bi trebalo da se razumemo u te stvari, jel tako? Da, da. Malo više. Hvala, Ero. Svaka čast, bravo. Ceca je šarmantna, skromna, nezavisna, saosećena, uživa u društvenim i emotivnim vezama koje uspostavlja sa drugim ljudima, ali se ne troši široko. Znači, ona ne skuplja ljude. To što ima, neguje, gaji, zaliva, to je toplota, to je ljubav koju bezgranično daje. Empatična i druželjubiva. Izuzetno humana i spremna na poduhvate na koje većina drugih ljudi nisu. Mašta, hrabrost je ono što vas odlikuje. Takođe. Jel to to? Da. Hvala. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Čast. Bravo.